Umiješ se hladnom vodom. Eksiraš pola litra rakije. Prekriješ lice vlažnim peškirom, obmotaš uže oko dlana umjesto oko vrata. I zatežeš. Dok ne niknu žuljevi ili krv. Ne vredi. Još uvijek suju glavi. Ubrzan korak okretanje glave, ipak si ga video. Na ivici mosta. Ipak si mogao pružiti ruku. Pa nisi, nisi možda, možda imao nož, možda bi tebe povukao, možda, a možda bi ga spasao. Zuji sve više i više. To nije tvoj problem. Govoriš sebi, psu, promrzlom vrapcu, govoriš, šapućeš, saplićeš se. Imaš kredite, pertle koje se stalno odvezuju, sastanak za pola sata i onda ustaješ i odlaziš. Lepi pogled sivice mosta. Više ne žuriš na sastanak, na autobus. Sad više nigde ne žuriš i ne zuji. E sad više ništa ne zuji.